Ako imaš idola, ne veruješ sebi. Mi svoj život živimo neprekidno i to sve se dešava u sadašnjem vremenu. Ako stojimo na startu, kada ćemo stići na cilj? Poslušaj svakog, a uradi samo po svojoj intuiciji. Dok mislima pokušavamo da se setimo šta smo već doživjeli, mi u stvari to ponovo doživljavamo, ali danas imamo i dokaza za to. Boli nas, tugujemo, volimo. Da ne postoji budućnost, dokaz je da ne možemo da se kajemo, tugujemo, unapred, već samo u sadašnjem vremenu. I sama pomisao na nešto loše drugome je greh samo prema sebi. Dobro razmisli i odmeri šta izgovaraš, jer ne postoji gumica koja to može da izbriše. I kada svi odu, ne budi sam.